Za svoj 21. rođendan uzet ću sebi god, oči još iz voda jednog od njih žele zlo. Šavovi mi ne pucaju jer su deblji kroj, ne bi dan ove giri jer je malo veći broj. Mogu bi da pričam 15 dana, kog sam prošli sam za 3. Ide se preše skladan, više mi ne znam kako sam živ. Mladi da ličim prese zlatan, mislim da šače šaku sa tim. Ali desete hlade zaboravili isti godin od njih. Crna od roka do noge, na krvi dođe da zameni poveći pone. Jednom kad počnem idem dok noće, ako se naštani može se roknem. Oprosti mi Bože, dočekam da se otrem opet. Umim da dobijem zapinjem, taka se rođena vodujem, poštem godin, kršimo kuljevi tim. Uzašlo živa, zato saš boljevi bre. Sim stare više, pametan piše, ovo je dugo zaboravi se. Kroz nas smo obsale svi ovi porazi, ne pite koliko su poštali bre. Znaš da od ostalih, hajde da igramo, više dugo poznato radnik ples. Zabači tiški za nevi, kad sam vam pričao, opet se to znam. To su si pići što nisam ubiter, samo vam me gleda sam. Ne znam gdje idem, ali gdje bude idem, tu bit će bolje nego sad. Na kraju samo želim da mi dete bude bolje čovjek nego ja.